Republički seizmološki zavod Srbije objavio da je u našoj zemlji registrovan novi zemljotres jačine od 1,6 stepeni Richterove skale. Naime, potres je zabeležen u 8:43 u pitanju okolina Mladenovca. Podsećanje radi, serija zemljotresa zabeležila je danas na teritoriji Kosova i Metohije. Takođe, treba napomenuti da je krajem oktobra i početkom novembra takođe zabeležen potres u tom području.